Bojler je jedan od najvećih potrošača električne energije u domaćinstvu, te je jako važno koristiti ga pravilno. Večita dilema da li je veća potrošnja energije kada ga držimo uključenog u kontinuitetu ili pak zagrevamo po potrebi. Isključujem ga. Zbog čega? Pa kad idem u vinogradište, ja znam, sam sa kući, pa onda ga isključujem. Jel mislite da je tako isplativije? Da. Bojler se isključiva samo prilikom tuširanja, a ovako ne. Zbog čega mislite da je isplativije? Pa ja mislim da jeste. Ne isključujem ga uopšte. Zbog čega? Pa zbog potrošnje struje svega. Stručnjaci su mišljenja da bojler koji se uključuje po potrebi mnogo više potroši električne energije, te je preporuka da se drži uključen osim za vreme tuširanja. Mnogo više potroši zato što ne može da dostigne temperaturu koju treba da bi bila topla voda. Treba mu sad, dva, tri. Ono, ako kad je topao, kad je već na nekom minimalnom režimu rada, on može samo da tih 5, 6, 10 minuta dogreje tu vodu, i vi imate uvek 60 do 80 stepeni toplu vodu za korišćenje. A šta je isplativije? Isto je. Bolje je bojler ostaviti upaljen na minimum ako je manja potrošnja, da on dograva tu količinu vode koju je akumulirao i samim tim manje i struje troši. Radi, ne znam, 15 minuta i isključi se. A kad vi isključite bojler, dan 2, 3, 5 i uključite ponovo, njemu treba 4 do 5 sati da bi on to sve zagreo, i tek onda se isključio. S druge strane, preduzeće koje se bave energetskom efikasnošću kažu da od dinamike trošenja zavisi i da li ga gasiti ili stalno držati upaljenog. Bojler uključiti, kako kažu, noću kada je jeftinije struja i gasiti ujutru kada prestaje ovaj režim.